Neki gledalac piše ima problem sa stalnom upalom desno. Kako to da reši? Pa, problem sa upalom desni imaju ljudi koji su pod velikim stresom i koji su naravno nezdravo hrane i postoji jedan kao namaz, ajde da ga tako nazovem, jedna obloga koja se stavlja na desni, naravno podrazumeva se da čovjek ima zdrave zube, znači zubi moraju da budu zdravi. I zubi propadaju kada čovjek nezdravo se hrani i nezdravo živi. Znači, zubi iznutra propadaju. Ne propadaju zubi s polja, nego iznutra, prevashodno. Vi kad se zdravo hranite, vama su zubi jaki. Kad se nezdravo hranite, onda vam zubi iznutra propadaju iz polja. Postoji jedna obloga koja se pravi od lekovitog bilja, koja se koristi za paradentozu. Ta obloga, recept za tu oblogu se nalazi u knjizi Enciklopedija prirodnih lekova od doktora Milisava Nikolića. Ako neko ne može da nađe tu recepturu, može da mi se javi na moj e-mail koji se nalazi na mom sajtu miroljupetrović.com. U pitanju je jedna obloga koja se pravi tako što se pomešaju određene tinkture, koristi se aktivni ugalj, koristi se tinktura Imunoplus, ne znam napamet u kojim odnosima, tako da koga zanima može da mi se javi. U stvari, evo kad smo tu, da ne moraju da mi se jave ljudi, imam u telefonu recept. Ako hoćeš mogu da pročitam recept ili da mi se jave. Može. Ali evo, ako hoće, evo ja ću sad da kažem... Evo sam puno pitanja u vezi toga. Evo sad ću za paradentozu da vam kažem recept. Pošto imam ovde u telefonu. Evo, pročitat ću vam recepturu. Znači, u malu posudu staviti 1 supenu kašiku formule creva 2. Sve ove tinkture koje budem ovde spomenuo mogu se nabaviti preko sajta ipmproizvodi.com. Znači, u malu posudu staviti 1 supenu kašiku formule creva 2, to je u prahu. Zatim, ovom prahu dodati 70 kapi tinkture usta. Ta tinktura usta isto može da se nabavi preko ovog sajta ipmproizvodi.com. Dodati još 70 kapi tinkture Imunoplus, Echinacea, tako se zove tinktura Imunoplus, Echinacea, i 1 supenu kašiku tinkture Imunotonik. Znači, ovo ne treba da bude vlažno, nego treba da bude suvo i da se mrvi, kao osušeno testo, te treba da izgleda kao da niste stavili dovoljno tečnosti na ovu količinu praha. Zatim, uz pomoć viljuške, izmešajte ovaj prah dobro i uz pomoć male kašike jednostavno ubacite ovaj vlažni puder direktno u usta, svuda i oko mogućih oboljenja. Taj puder, to je kao... Znači da rasmaže po zubima. Postoji jedno upozorenje, zadržati dah, ne udisati dok ubacujete ovaj suvi prah u usta. Iz razloga što je veoma suv, ne bi trebalo da se udiše u pluća. Zatim prstima namazati ovaj prah oko zubi i po desnima, te tako ostaviti. Kad se pljuvačka bude mešala s ovim prahom, bolje će natopiti mesta koja su obolela. Koristite u pomešanim količinama da prekrijete oboljenje i područje oko njega. Znači, ovaj odnos. Pljuvačka će prirodno da doda koliko god je potrebno vlažnosti kako bi ovaj suvi prah postao malo kremastiji, ali mi želimo da bude suvo kako bi izlačilo otrove. Neka ostane u ustima barem 2 sata. Može da se nanese i uveče, a zatim se ode na spavanje i ostavi se u ustima celu noć. Ne brinite, ostaće tu, a neće naneti štetu i ako ga malo progutate. Ovo možete da radite tokom nekoliko dana. Ja znam za ovaj prah kada se koristio i za ovu da je mnogima pomoglo, znači da je mnogima pomoglo, tako da evo, najtoplije preporučujem ljudima da koriste ovu smesu, stavljali na zube i da im je pomoglo oko paradentoze, tako da
evo nek se primeni ova smesa i nek se aplicira, znači zaista pomaže vrlo brzo za par dana, nekad i posle jednog dana se vide velike promene, tako da Eto, poštovani gledalci, eto vam kratak savjet.